Zdravo, dobar dan, dobar dan. Jel ovo taj biro za izgubljeno pa pronađeno? Dobar dan. Dobar dan. Pa sad jeste biro za izgubljeno, da li će da se pronađe, to je pitanje. Ma mora bre da se pronađe, kako da se pronađe? Pa plaćeno si za to, i to debelo si plaćena. Aj, kaži, kaži koga je pronašao, ljubim te. I gde je? Culen, culence, uo, kaži tati. Čoveče, stani, kaži, pljuni krati, malo čoveče, ne volim živčane osobe. Kaži prvo šta si izgubio. Kuće bre, kuće, culeta sam moga izgubio, ljubav moju jedinu. Kakvo kuće? Šarplaninac, čisto krvan, donao mi ga čovek direktno sa Šarplanine. Mesec dana, imao srce tatino, na cuclu mleko siso, izvinjam se, a krompir, šargarepu i spanać sam mu pasirao svakodnevno. Pred očima mi rastao i jačao, jedinče tatino. Oh. Gde ga držite? Gde ste ga ostavili? Na koga? Da slučali, gde nekde držim? Koga? Pa mog culeta. Culence. Gde mi je cule? Culence. Ma gde ovde tražite kuća, man čoveče? Kako? Ma si normalan? Otkud ja znam gde je tvoje to kućišto? Kako bra ne znaš? Otkud znam? A radiš u biro za nađene stvari. I ko te ovde postavi trutove jedan ženski leze Leboviću, bumbarko jedna neradnička, raskokodakala se tu u stolicu, kradeš Bogu dane, a na birovu stotinje njih čekaju da posao. Znaš ti za koliko bi mi oni našli kuće? Dok nikneš cule, evo ga kuće, a? Lučaj. Šta ti hoćeš od mene? Šta ti uopšte hoćeš, da mi čoveče nađeš kuće, bre? Kuća da mi nađeš, eto to hoću. Ajde, šta me gledaš, idi. Idi, traži, zaviri, bre. Zaviri u svako ćoš. Naročito u ćoše, na ulici kad ćoše. Pogledaj svaki kontejner. Znaš to, kafane, o šacu. Ajde, zameni me malo, bre. Budi drugar, bre. Muskul fiber sam dobio, jurić iz ulicu u ulicu. Ajde, znaš ti, kad sam ja vidio da mi nema culeta, uvati me bogati neka panika, pa počne neka drhtavica, bre. Pa kad udari vatra, puče toplomer ko petarda. Pa to je, no, to je normalno. Šta je, bre, normalno? Što mi je nestao cule, to normalno ja. Ma ne, ne, nego što vam je organizam tako reagovao. Znate, doživjeli ste šok. Šok. Kućećim nestankom i normalno, grozdica, vatra i sve ostalo. Sigurno. Mare, dobro što se nisam šlogirao, Bog te mazo. Jao, za malo se šlogiram, života i Boga. Samo što se nisam šlogirao. Jao, ništa. Ništa, ne brinite, gospodine, ostavite vi meni adresu, mislim, ulicu, broj telefona, ako ga imate, ja ću se javiti čim nešto čujem, ili ako ga neko dovede, jel te, koliko je to vaše kućište, kućence? Pa, malo manje od tebe. Oho, kako se to izražavate, molim vas, pa kako? Pa kako, pa Šarplanina, bre, 3 godine ima, pa znaš koliki je, moram i veći od tebe, životom je veći. Dobro, slušajte. Veći za glavu od tebe. Molim vas, dobro, gospodine, ne brinite, molim vas, idite vi kući i neko će ga dovesti. Hoće malo morgen ga dovede. Prošle godine mi se pokvario televizor. Pozovem majstora, kaže mu taka stvar, majstore, vidim samo levu polovinu slike i neke ženske. Da. To on se čuje samo kad je struje jeftinija posle podne od 1 do 4. Mm-hmm. Otvori gom, povadi grne delove, zauzim i celu kujnu. Pa će da kaže, odo ja, znate, do radionice jedan deo da uzem, pregoreo vam centralni revirni Rokenzajcer Brc. Mislim, to i on tako rekao. Ode prošlog novembra, evo godina dana, još ga nema, staj cvrc njegov, ovaj zvrc. Da. Znate šta, gospodine, ja predlažem da vi usput svratite do kafilerije. Da. Pogledajte tamo, mislim, šta znate, možda je neki šinte zgrobio kuće. Ko bre da zgrabi mog čuleta, bre? Pa Šinter, pa taj se bre još nije rodio, ko bi mog čuleta zgrabio. Rasturio bi ga ko milicija demonstracije. Da. Nego mi žare komšija reče. Kaže, vidite komšija kod murdže pekara, pričaju da on pravi bure kod kučića. Ma nemojte! Da sam danas umrla, sutra ne bih znala, neverova. Ja. Ma dalje! Ma molim vas, da li je to moguće? Života mi, pa to mi je žare. Jo, žare, kaže, taj burek komšija je mnogo slađi od goveđeg mesa. Taj kučeći burek, kažu, ko file mignon. I jao, zamislite, molim vas, jelte, recite mi, molim vas, jeste li bili kod tog urte? Murđe, valjda. Izvinjavam se, jeste li bili kod tog murđe? Nego, uđe ja u pekaru, a ono red bogati, kao kod privatne apoteke. Pitan ja, izvinite, gde je gazda murđe?
Kaže, šta će vam gazda? Treba mi stigla roba, pa ne znam gde da istovarim. Kažem ja, jel vi razumete mene? Zašto ja hoću da guvatim na korpus delegije? Kaže ona, eno ga u avliji kod robe. Hvala, kažem ja, i uđem u avliju, a čujem neko psuju u šupi. Uđem ti ja u dotičnu šupu kad imam šta i da vidim. On lično dere jednog žuću, kučište ogromno, lutalica, neka mi to zovemo sam pas. Jeli bre, šta radiš to? Dreknem ja. A on đubre, pokvareno, sprema na sve, da, jel? Da, da. Kaže mi, sasvim mirno, pa vidiš valjda i sam derem te lence i sanče od majčice kravice sam ga oteo, jer ja proizvodim i dijetalni burek na ekološku bazu. Ma nemoj, a meni se učini da dereš kuće. Mora nemoj da jedeš ono, znaš. Da, kažem, da. To ti zujevci napunili uši zato što se borim za kvalitet i ekološki odnos prema mušteriji. Beži mi iz avliju, nemoj da mi padne mrak na oči pa da pomeša meso. Majku mu razbojničku, što ga nečim ne udariste? Po čime, mrađa, udarim kad on sobe ruke drži sataru ko džela? Otikario bi mi glavu ko glavicu kupusa. Aj sad, došto smo prišli, ajde imamo tražimo culeta. Ajde, diži se. Šta? Ajde, bre, shvati ženska glavo da moram što pre da nađem kući. Ajde. Ajde. Razumem te, brate, ali gde da ga nađemo? Pa kako, bre, dej, pa šta sam teo ti kažem nešto ovaj... De, ne, ne. Dobro, sad ajde sad kuće, nije ni toliko važno, ajde bar da nađemo kajš čim je bilo vezano kuće, ajde. Eto ti sad, pa ti bre nisi normalan, prvo mi kukaš i preklinješ da ti nađem kuće tog tvog culeta, a sad nećeš kuće, nego kajš. Ma idi bre, pa ti nisi normalan. Ama normalan sam bre. Ma ne. A dobro, meni treba kuća, ali treba mi momentalno sad kajš da nađem, kajš, kajš. Ma ne, ovo još u životu svome nisam čula. Nećeš kuće, hoćeš kajš. A znam, kajš moram po ceni života da nađem, pa makar crko. Dobro, kaži mi bar zašto. Pa zbog drugog kraja kajša. Je, ubio me Boga, kog te razumem. Na jednom Zar. Kraju kajše je bio cule, da? A na drugom... Žena moja ruža, pa ona i prekjuče izvela kuće kao bagi da ga prošeta, pa je nema već dva dana. Pa dobro, sad za kuće ćemo lako, doneće mi neku sa Šarplanine drugog kuće, ali za ženu bre, koja će da me kuva i da me pere, aj pomaži, ljubim te, ko Boga te, ajde, pomoži mi da nađemo kuček, odnosno kajiš, ružu da nađemo bre. Ću da umrem od gladi, nemam šta da jedem, a i živ sam neoprat. Ajde pa ću posle da te vodim kod Murđe na dijetalni burek. Ajde.